Ja sam se pretežno bavio projektovanjem stanova. I to na tako kažem scenu projektanata, projektovanje stanova sam stupio prvi put ozbiljno 73. godine kad sam dobio prvu nagradu za ovaj blok u kome sad je ovaj stan. Živim, posle ćete vidjeti o čemu se radi. To je bila prva nagrada i to je izvedeno. Znači, tu sam proveo dosta vremena. To je građansko preduzeće raspisalo, otkupilo zemljište, raspisalo konkurs i to je bilo to. I od tada sam pomno pratio i pre toga literaturu i to, a posebno na što sam obraćao pažnju, pošto sam ja prešao u građansko preduzeće koje je radilo to i tamo smo osnovali biro. Ja sam već u početku počeo da dobijam povratne podatke, što je izuzetno važno. To je štetko koje arhitekta ima. I ja sam već na početku shvatio da povratni podaci, ako se sistematizuju i na neki način zabeleže, mogu da daju neke smernice šta stanari, kupci žele u stanovima. Prvo, sam po svojoj službenoj odgovornosti bio zadužen da ja dajem saglasnost na sve izmene koje su kupci stanova molili da se urade. Onda sam imao intervjue sa svakim kupcom stana i sortirao sam koje su izmene najčešće tražene itd. Malo smo bili mi svi u zabludi, jer stvarno nema povratnih podataka. Posebna situacija je specifična u Srbiji. I to naročito posle ovih događaja 90. godina, zato što se desili su se veliki događaj ili veliki, kako bih rekao, drugačiji uslovi, znači sa socijalizma se prestao na kapitalizam. Prvo, to su sankcije u Srbiji, znači zaustavljanje stanogradnje. Tako da je već loša situacija u broju stanova, odnosno što treba stanovništvu, porasla. Druga isto velika otežavajuća okolnost je izbeglice koje su došle u Srbiju, ima ih oko 250-300 hiljada iz raznih krajeva. Tako da je situacija dodatno pogoršana. I sad, tako da je u Srbiji situacija specifična. Ali ono što bi mako mogao ukratko da kažem, to je da sve one šeme koje smo mi teoretski zamišljali, ovo projektovanje višeporodičnih i stambenih objekata je za nepoznato kupstvo, to je jasno. I sad, ja sam pitan s kojim pravom, bez istraživanja, možemo da kažemo da je ovo sad stan koji je najoptimalniji za trenutak vremenski i koji imamo i mogućnosti materijalne. I onda se ispostavilo, evo u mom objektu ovde, 73. zidova, što je još bio doba socijalizma, kružna šema u stanovanju koja ima za cilj da integrišne i objedini i uključi i druge prostorije koje nisu samo u sklopu dnevnog boravka u pojedinim događajima, porodičnim i tako dalje, što je teoretski jako dobro. I to se stvarno dešava kada su porodične svečanosti, dečje i rođendane, bilo šta, naravno kupi se puno i dece i odraslih i tako dalje, i nedostaje prostor, a spavaća soba koja je mrtva, tu priteče u pomoć i tako dalje. Ali mogu da vam kažem, u životu, ja sam, ove stanove su svi imali po projektu tu vezu sa spavanjem, to znači kružna veza, ama svi su zatvorili, verujte. Čak i oni, jedino oni koji su imali manje članova porodice nego što im je stan. Znači, kom je to
ni nešto značilo i nije značilo. Naime, razlog je najverovatniji u tome što su se odlučili da to urade je da se što bolje izoluje dnevni boravak i spavanje. Dakle, vrata nisu barijera koja je dovoljna da se, kad se uključi televizor, dođu gosti, recimo odrasli, deca rade u svojim sobama, uče i tako dalje. To su stvari, znači, to je pokazala, i to ne samo tu, to je, ja sam koristio još negde, ja sam beležio šta se tačno urađeno u ovoj zgradi, potpuni uvid, i to je bila velika lekcija za mene, jako velika. Druga stvar, što se tiče izmena koje su tražili, preovlađuje želja i zahtev, ne računamo one sitne, malo zid, levo, desno i tako dalje, nego ono što je suštinski zahtev, a to je da se nekako, pošto većina kupaca nema dovoljno para u Srbiji, da kupi stan koji odgovara strukturi njegove porodice. Znači uvek je tu jedan nedostatak i to u proseku je jako veliki broj ljudi koji ne može da kupi stan. I onda se dešava da imaju strašnu potrebu za još jednu prostoriju, makar polusovu. I to me nagnalo da je na čitav jedan period, više čak i decenije, se bavim fleksibilnošću strukture. Postoji fleksibilnost organizacija da se može drugačije organizati, ali ostaje broj struktura za toliko sto ljudi. Ali ovaj zahtev je toliko snažan. Ja sam imao obrađenih 400 anketnih listova za stanare koji su tražili izmene. Znači, intervju, to je zabeleženo, koja je struktura porodice, šta želi, zašto želi, tako razvrstano. Ja sam u vezi toga publikovao jedan rad u Beogradskoj ediciji arhitektonike na fakultetu arhitektonskom, i to ću vam pokazati, gde se to sve razvrstano i na neki način se definisano i iz toga se izvrše zaključke. Ja stvarno smatram, i posle puno godina, da pored većeg broja izmena koje traže ljudi, za neke sitnice ili čak glupe stvari, da bi mu stao nameštaj koji ima, recimo, pa kad dajte da pomerimo zid za 3 cm i tako dalje, što mi nije interesantno, to nije suštinsko, to je tako da su ljudi siromašni. Ali ima jedna stvar, ljudi su se bavili stanovanjem ad hoc, a nastavno to što se smatra u arhitekturi da je stanovanje najlakši projektni zadatak, što naravno nije tačno, mislim da je baš jedan od komplikovanijih. Ako čovjek ozbiljno to uzme da razmatri. I tu je, ja sam pratio sve istraživačke radove, naučne istraživačke radove, i toga je bilo 80-ih godina i kraja 70-ih, i tu je dominirao centar za stanovanje koje je vodio Čanak. I on je imao dobru ekipu sociologa, pravnika, geografa, arhitekata, konstruktora i tako dalje, koji su vršili istraživanje. I jedno od najkapitalnijih istraživanja, ne samo u Srbiji, nego mislim uopšte u Evropi, su dali oni. A najviše me je fasciniralo činjenica i ispitivanje kako se stan upotrebljava na Novom Beogradu, 1000 stanova je anketirano. I zamislite vi, Novi Beograd nisu stanovi najnižeg standarda, recimo da kažemo su prosečni, čak neki su dobri, smatraju se kvalitetni, jesu kvalitetni da smatraju. Ali zamislite, 62%, u 62% stanova se koristi dnevna soba za stalni ležaj, najčešće roditelja. Šta to znači? To suštinski utiče na koncept organizacije. Ako vi projektujete to, a nemate u sebi u glavi tu činjenicu,
koji 62%, od njih 6%. To je već više od polovine. To znači da ljudi su na neki način kupovali stanove prema svojim mogućnostima, a ne prema stvarnim potrebama strukture. Za razliku od razvijenih zapadnih zemalja, gde se smatra da je to kolektivno stanovanje možda najnižeg ranga i da postoji na tržištu višak tih stanova. Od nas još postoji manjak stanova. Taj se manjak uvećao višestruko posle sankcija, znači ništa se nije gradilo, i izbeglica. Taj problem je u stvari, ja sad verujem, nemam, danas niko ne bavi istraživanje. Ja verujem da ta procenat još narastu. Ja da verujem sa sigurno. Dakle, 80. to bilo 62%. A već 90. počele sankcije, pa već se delo 90. izbeglice. To nema šanse. To se zna, vidi se po tome da, recimo, Beograd, po nekim podacima, nedostaje oko 100.000 stanova. Što je najmanje, recimo. I ljudi stanuju u svemu i svačemu. A ovaj podatak koji je istražio Čanak je stvarno, mislim, značajan i ja sam krenuo i tim putem. Znači, ja sam analizirao šta se događa sa mojim stanovima. Zašto, šta hoće neko da uradi. I mogu da kažem da ti razlozi su da se dobije još jedna prostorija više. Znači, radi se recimo o tome da dvoje dece različitog pola su u jednoj sobi. Što svakako je ne samo neko formu, nego vremenom se pokaže skoro kao neizdrživo. Pogotovo su suprotnog pola deca. Ja sam imao isto taj problem, čerka i sin, vremenska razlika malo veća. I reći ću šta sam uradio. I to je, pratio sam i to je vrlo dobro prihvaćeno. Znači, ja sam rešavao, osnovno rešenje je bilo takvo, da u sve prostorije ulazim iz komunikacije. Znači, nema ni jedno prolaženje, ne postoje, ni kroz dnevnu sobu i tako da. Zato što ako u dnevnu sobi neko spava, taj boravak je degradiran za spavanje, za intiman život i tako dalje. I onda, to ćete videti u ovom stanu, ja ću pokazati i osnovu i vidjeti ćete uživo, ja sam već tada razmišljao o tome, jer kad sam dobio nagradu u tom konkursu, ja još nisam imao drugo dete. Imao sam samo sina i kupio sam ovaj stan, dao sam svoj stari imanje, razliku sam platio, nisam imao više para da neki veći stan kupim. I odmah sam računao na to, prvo sam razmišljao tako da stan bude, da ta dečija soba bude malo veća i da ima dva prozora, da može da se pregradi, da mogu da se odvoje.